Dobar dan, dragi moji Facebook prijatelji. Jeste izolacija, jeste pandemija, ali jeste i život naš ide i mi moramo da se bavimo našim problemom, bar onoliko koliko možemo sada iz ove situacije i iz ovog položaja. Mene su mnogi molili, a evo radi toga se danas i javljam, da objasnim ovaj turski film koji kruži o nestalim bebama, verovatno ste ga svi gledali. Pa sad vrlo je zanimljiva priča, to je u stvari povezano sa pričom kako državna bezbednost, to je službe koje deluju i danas u Srbiji, naravno, koje su uvek tu, kako rade na razbijanju roditelja, odnosno kako rade na tome da bebi aferu diskredituju ili u neku ruku drže pod kontrolom. A ja ću vam to ispričati primer kroz taj turski film, jer tu je najočiglednije, a eto i njima poručujem da znaju svaki potez koji urade da mi prepoznamo. Jer imamo godina, a i ova naša muka nam je toliko izoštrila čula da ne može više pored nas da promakne, odnosno ne može ništa da nam više promakne. Vrlo je zanimljiva priča o tom turskom filmu, a sad ću ja krenuti redom pa ću probati i sa imenima da pričam. Znači, sećate se prošle zime da smo mi išli svakog ponedeljka od 1 do 3, da smo sedeli ja u kutiji, pa posle s kutijama na glavi i tako dalje, da smo celu zimu proveli u protestima u Beogradu. Nisam ja vas pozivala na te proteste, ja sam želala da budem sama, pa je u nekom momentu bilo nas 5, 6, pa 10 i tako. Svaki put kad sam išla, pravili smo pamflete koje smo delili na hiljade pamfleta i svaki put je bilo jako puno novinara i jako puno televizija. Delili smo pamflete ispred hrama Svetog Save za Božić, 31. decembra za Novu godinu kroz Knez Mihajlovu ulicu, ispred zgrade vlade. Bila je to zima, padao je sneg, nekad kiša, bilo je jako hladno. Par puta sam ja sedela ispred ministarstva pravde u kutiji i tako dalje. Sve, sećate se te akcije. E sada, kad smo mi god dolazili, znači ja zakažem u 1 sat, mi dođemo tako iz Rume 15 do 1, pola 1, Mirko otera kola u gražu, ja se tamo nameštam, raspremam, vadim one kartone i tako dalje. I uvek, skoro kad i mi ili pre nas, dođe jedna televizija koja je sebe predstavljala kao turska televizija, a dovodio je tu televiziju, odnosno kamermana je dovodio Miša Pantović, novinar. Miša Pantović, novinar, eto ga tu kod mene u prijateljima i verovatno će gledati ovaj video. Ja sam se svaki put obradovala kad ih vidim. Oni se nekako smeste tamo preko puta ulice, nameste se i Miša priđe i kaže me njemu, pa vi već došli, on kaže da, mi uvek dođemo. I sada došli su N1, došla je Slobodna Evropa, došao je Happy par puta, došli su ovi oni i svaki put oni meni jave, evo, bit će u toliko sati na toj televiziji, bit će na Al Jazeera, bit će tamo vamo, ali to što je snimao Miša Pantović nikad nigde nije bilo prikazano. Malo mi je bilo čudno, jer Miša Pantović nikad nije prišao da uzme izjavu od nas. Obično novinari ono priđe pa sprosto i guraju, pa nekad dajem ja, nekad Milena, nekad Zorica, nekad Ljubina, sećate se tih gužvi. Ali Miša Pantović nikad nije, on je samo stajao pored svog kamermana na onom tronošcu, stoji kamera i on onako snima i to dođe pre nas i ode posle nas. Znači 2-3 sata snima. Ja njega pitam, Mišo, pa kad će to tvoje jednog dana biti? Kaže on, znaš Ana, još se ono nešto ko čisto radujem, zato što je Miša bio najredovniji i on je imao najbogatiji taj video materijal koji sam se ja eto radovala jednog dana, ostaće u nekoj arhivi ili će nam možda i dati da i mi imamo za uspomenu, pošto mi dosta toga čuvamo, jel? Ne dosta, nego čuvamo sve što imamo. On je meni rekao, polako, ovi moji za koje ja radim, a radim za tu tursku televiziju, oni su jako štedljivi, oni su u stvari jako
oprezni, oni neće ništa da rade bez dokaza, oni traže žešću priču, oni traže doktore, aktere, decu nađenu i tako dalje. Onda sam ja njemu rekla, onda je on mene i pitao, jel imate jači dokaz, onda sam ja njemu rekla, pa imam ovo ono, ali ne znam koliko ja smem to tebi da dam. Da bi Miša Pantović došao kod mene kući. Spremila ja večeru, fino došao on, ali taj put je došao sam, bez imatelja. Nešto smo se mi dogovarali da se snima, da se vidi da on ode kući kod Slavice, ove Blagojević, Stanice Blagojević iz Uba, pošto je Stanica na glasu da je našla ćerku. Onda je od mene tražio kontakt sa babicom koju sam ja spomenula na televiziji jedno par puta i rekla da imamo jednu babicu koja nam pomaže u bebi aferi. Tada smo imali jednu, sad hvala Bogu imamo puno. I ja sam onda rekla njemu, ja ne smem tebi da dam njen telefon i adresu, ja moram prvo nju zvati. Ja sam nju zvala i garantovala, kao što ja to umem da zabrljam, jel? I taj sam put zabrljala. Ja sam njoj garantovala da je to dobar čovjek, da se ne plaši, da je neće izofirati, jer ona je u penziji i tako dalje. Ima ona decu, ona se boji za decu, ne boji se ona za sebe. Ali jedan sin u Americi, drugi u Americi. Ajde, rekao, deca ti nisu tu, šta si se uplašila i tako dalje. I ona meni kaže, podaj mu telefon. Ja sam njemu dala telefon, znači dala sam mu kontakt sa babicom i dala sam mu kontakt sa Stanicom. E, onda je on od mene tražio kontakt sa Markom. Onda sam mu pitala Marka, da li mogu da dam to turskoj televiziji koji će verovatno tražiti da ga snimaju. On je rekao, može, slobodno podaj. Ne dajem izjave za balkanske televizije, ali za strane da. Dam ja njemu i kontakt sa Markom. Dam ja njemu i Markovu izjavu overenu kod notara, koju ja imam originalnu. Jel znate da smo Marka mi doveli. I povežem ja njega s ovim, s onim i cijele te godine ja svaki malo pitam njega šta ima novo, kaži mi jel pravite dokumentarac, navodno od tih svih snimaka koje on snimao, bit će jedan dobar turski dokumentarac. Jel pravite dokumentarac, pa ovi moji su još skeptični, pa traže još neki dokaza, pa ajde, reko Mišo, više jednom jebo ti imaš 100 sati snimaka, a nikad ništa nisi objavio, što me uopšte snimaš toliko, snimaš me na svakom metru. Da bi se desio septembar mesec da mi idemo u Strasbur. Objavim ja, pričam ja vama uživo, govorim ja to na televiziji da ćemo ići u Strasbur i evo ti ga Miše Pantovića. Zove mene Miša i kaže, Ana, da li može naša ekipa iz turske televizije da vas sačeka ispred zgrade Saveta Evrope? Ja sam rekla da može, zašto da ne? Čak se i preporučuje. Smatrajući da sav onaj materijal koji Miša ima, pa smatram da je on to njima dao, jer on je kao radnik te televizije, pa da će onda lepo spojiti to s ovim našim putem u Strasbur i to će biti eto jedan dokumentarac. I dam ja njemu adresu gde ćemo mi doći, kad ćemo mi doći, u koliko sati ćemo mi doći i on meni kaže da će nas tamo čekati tip. Aj, reći ću Turčin, da se ne uvrede ljudi koji su te vere, jel, čovjek je iz Turske, znači Turčin, jel, kako drugčije da kažem, nisam mu ime zapamtila. Imam zapisano, naravno, ali nisam zapamtila. I doći će kamerman, a kamerman je naš čovek, govori srpski. Sada, pošto smo mi sleteli avionom u Bazel, Mirko, ja i Milena, mi smo spavali u Bazelu kod naših prijatelja koji su nas dovezli pred tu zgradu, znači njih dvoje, pa nas troje, to je petoro, pa je došla jedna majka sa čerkom iz okoline Bazela, kojoj fali dete iz Sremske Mitrovice, to je sedmoro, pa je onda došla naša Sanela koja je ovde s nama stalno. Sanela stanuje poprilično daleko, jedno 400 km od Bazela, od Strasbura, ali je Sanela pristala da dođe, da putuje celu noć i da dođe da bude nama prevodioc sa tim Turčinom, pošto mi ne znamo ni turski, ni engleski.
I na veliko naše zadovoljstvo i zahvalnost Aneli, ona je stigla. Dogovor je bio da se nađemo neko prepodne, čini mi se 10 sati, ili 9, beše 9, jel? Tako Mirko, 9 sati beše ujutru. Da se nađemo ispred zgrade, a sastanak će biti, čini mi se, u 1. Od 1 do, rekli su pola sata, pa su nam posle produžili još pola. Mi smo se dogovorili da se nađemo u 9, jer je ta ekipa tražila da nas snima, da mi damo izjave i da imamo vremena pre sastanka i tako dalje. Kad smo mi stigli tamo, pred zgradu, televizija je već došla. Turska televizija je stigla. Stigo je, znači, taj Turčin i stigo je novinar, odnosno kamerman koji zna naš jezik. Navodno je rekao čovjek da je iz Bosne, nismo ga pitali, možda neko jeste, kako se zove, ja nisam. I šta se onda dešava? Onda on uzima ovu majku koja živi u okolini Strasbura. Tu ima jedna rečica pored zgrade Saveta Evrope, pa je on nju odveo u tu rečicu, pa ona šeta dole gore, pa je on nju snimao. To je snimanje trebalo kad smo mi stigli. Znači ona je žena došla pre nas, on je došao pre nas i oni su već počeli snimanje. Pa je onda snimao Milenu, pa je onda snimao mene. Mi smo doneli velike platna, bela, to smo širili na stepenicama, imali smo neke svoje majice, ljudi su ulazili, izlazili, cijela zgrada, to je jedna ogromna staklena zgrada, pa je to vreme bilo i doručka i na kraju i žučka u pola jedan kad su oni izlazili. I on je nas tu snimao. Znači, mi nismo stigli otići u WC, on je nas snimao pojedinačno, pa pitao, pa i sad šetaš ovuda, pa gledaju kameru, pa ponovo, pa nije dobro, pa... I da bi on negde u pola jedan skočio i otišao na prijavnicu te zgrade u koju ćemo mi ući na sastanak i tražio je da on sa kamermanom uđe na sastanak i da snimi ceo sastanak. Taj ceo sastanak je on hteo da snimi nam navodno i da stavi u film. Tako smo mi to razumeli. Znači, već pričamo o našoj borbi, o našem putu u Strasbur i sad je logično da i taj deo razgovora uđe u film. Mi nemamo tajni u razgovoru. Ja sam vama rekla dok sam se vratila i ponovit ću. I onda i sada sam rekla da država nije uradila ništa. Ja sad možemo detaljno, možemo ukupno i pojedinačno, ali to je glavna tema da država nije uradila ništa, kao što nije ni do dan danas uradila ništa. I sada oni su njemu rekli da on ne može da uđe unutra. Da on nema akreditiv, da on nije zakazao, da njemu nije urađena ona značka, da on ne može da uđe, da možemo samo mi koji smo najavljeni, dogovoreni i tako dalje. I prošli smo kroz one, ona vrata što se detektore koje kakve pretrese i drž ne daj i odeo mi na taj sastanak. Ali je on nas snimao kako mi ulazimo, prolazimo, dokle god je mogao, on je nosio kameru do tamo dok nismo zgrabili ona glavna vrata, kad smo ulazili u glavna, onda je viko gledajte u mene. I otišli smo mi na sastanak, mi se vraćamo za sat vremena, on budno čeka s kamerom na kapi, odnosno na vratima, čeka da se mi pojavimo, kad smo se nas, išla je Sanela, išla je ta majka iz okoline, išla je Milena i išla sam ja. Nas četiri, mislim da smo bila na sastanku. Mi izlazimo iznutra, on stoji s kamerom na vratima, čeka nas i pita mene odmah, naravno, jesam zadovoljna sa sastankom i tako dalje. Međutim, ja sam tu njemu u kameru rekla jako puno stvari. Ne taj put u izlasku, nego uopšte u tom snimanju. Posle toga je on mene odveo u jedan park, a taj park nije daleko, tu je, Boga mi, nije ni blizu, više smo mi peške možda jedno 300-500 metara, ne znam nikoliko. I sada, moj Mirko, pa ti ljudi iz Bazela, pa njegov rođak, pa ovi ostali, pa Milena, pa ta žena s čerkom, pa Sanela, pa ovaj, pa onaj, oni su svi otišli da ručaju, a Turčin i kamerman su uzeli mene i Sanelu i odveli u taj park i onda je on meni rekao da on hoće mene još da snima. On je meni postavljao milion raznih pitanja, ja ne mogu ni da se setim šta je on sve mene pitao.
Počela je kiša da pada, bilo je hladno, ja sam bila gladna, znači cijel dan je ona, on je mene snimao, pa malo je reći 7 sati, 7-8 sati snimaka, do uveče, do mraka, znači od ujutru neki sati. U svemu tome mislim da je Milenu snimio, ajde rećemo jedno 15 minuta, Milena je dala jednu izjavu pred zgradom, ovu majku je snimao jedno pola sata i sve ostalo vreme je posvetio meni. Znači, u parku, na klupi, iz klupe, na ljuljašci, pa je do vamo, pa je do namo, pa gledaj tamo, pa one zgrade, pa... I rekla sam ja tu dosta zajebani rečenica, jedna od kojih se sećam, bila je... On meni kaže, majko, zašto ste vi ovde došli kad vi imate vaš pravni sistem, vašu državu, vaš problem da rešite tamo? Onda sam ja njemu rekla da ja nemam državu. Ja da imam državu, ja ne bi došla u Strasbourg, je li tako? Znači, mene moja država ne vidi, ne čuje, ja nemam državu, ja nemam pravni sistem, ja nemam ništa. To je jedna od mlake rečenice. Znači, još oštrije sam ja rekla. I sada, tu smo se mi pozdravili, mili Bože, lepo, razišli i on je nama rekao da nikom ne smemo da pričamo o tom filmu, šta se desilo taj dan, da će film izaći u februaru, mesecu, ugledat će svetlost dana i bit će objavljen u februaru mesecu. Međutim, kad smo se mi razilazili, on je meni rekao sledeće. Ideš sada kući, pa za nekih 10, 15, 20, ne znam koliko dana, mi dolazimo u Srbiju, nastavljamo snimanje kod tebe kući, u Rumi i tako dalje, da bi taj film dobio kao neki nastavak. I tu će biti kraj i film izlazi u februaru mesecu. Ja dolazim kući i zovem Mišu Pantovića i kaže, Mišo, kad će doći ovi Turci? Javi mi bar dan, dva ranije. Prvo da budem kući, drugo da spremim neko meze, nešto, znam da ljudi ne jede, da li jedu, ne jedu masno, da li jedu svinsko, da se jako nešto domaćica pripremim, a treće da ja malo stavim i frizuru i vučem haljinu i tako. Kaže, ne brini, Ana, bit ćeš na vreme obaveštena. Kaže, ovo meni, ozbiljna je to ekipa u razgovoru, radit će oni DNK stanice Blagojević, i oni dlaka koje su ostale od njene čerke. Sećate se da je stanica uradila DNK i da je dobila da je to njena čerka. Međutim, ona je rekla da su neke dlake ostale u onoj kako je ona počupala čerku. I oni traže te dlake da oni kao filmska ekipa urade DNA i da to stave u taj film da se vidi kako je stanica našla čerku. Kad je on meni pričao o tom DNA, onda sam se ja setila da upravo stiže vlada Čičarević iz Kanade za 2-3 dana da preuzme svoje kalupe parafinske u bolnici, jer su mu javili da dođe. I onda sam ja rekla Mišu Pantoviću, Mišo, pa dolazi vlada za 2-3 dana, također treba da radi DNK sa tim kalupima, možda su ti kalupi od nečijeg tuđeg deteta, možda će to biti zanimljivo da i taj deo uđe u film, jer će se onda vidjeti da ti kalupi u stvari ne predstavljaju tkivo od naše dece. On je meni rekao, pa dobro, pa ovo, pa ono, aj kad dođe vlada, drž ne daj, i kroz par dana dolazi vlada, ja zovem ponovo Mišu Pantovića i kažem, šta bi, jel može vlada da uđe u film, da donese taj kalup, hoćete mu uraditi, ja još i navijam, ako filmska ekipa plaća i ako televizija turska plaća, pa nek uradi i vlade. Kaže da košta oko 500 eura i ja sam, da li sam pitala ili nisam, ajde, ali u mojoj glavi je bilo upisano da će oni to negde napolju da rade, da li u Turskoj ili ne znam gde. Možda sam ga čak i pitala, ne znam. I pomislila sam u sebi, ovo je dobro za vladu da mu to urade, da ne vodi rat ovde s našima. I kaže meni Miša Pantović sledeće. Uzeli smo dlaku od stanice i... Sa tom dlakom nismo mogli da uradimo ništa. Umeđu vremenu sam ja zvala stanicu i pitala, jesi ti stanice njima dala dlaku? Kažu, da, bili oni kod mene snimali. I ja kažu, dala dlake. Pa čekaj, ženo, jesi ostavila koju sebi dlaku? Kažu, nisam, šta će mi? Jeboga, ti dade zadnju dlaku njima. Pa to baš ne znam koliko ti je pametno. I tu smo ja i stanica završila razgovor. I sad ja pitam Mišu Pantovića šta bi... Kaže, vidi ovako, ta dlaka koju je dala stanica je nedovoljna da se uradi DNA. Pa gde se radio DNA u Beogradu? Pa čekaj, di u Beogradu, u onoj našoj koja pripada policiji.
džabe smo krećili. Šta bi sa vladom, hoće vlada dati ideje? Ne može, nema više budžeta u filmu, ne možemo da radimo da je na dobro, ajmo dalje. Ja zovem Sanelu. I kažem, Sanela, meni nešto smrdi, pitaj tog Turčina kako stoje stvari, jel ide taj film, šta se tu dešava. I kaže ona meni, budi ona strpljiva, rekao je čeku februaru, neće pre februara, ali je rekao da ima toliko materijala da ima za dva filma. Najmanje za dva, a možda i za tri. Znači, snimao je nešto, snimao je stanicu, snimao je nas tamo i šta ono što je snimao prošle zime. Šta sve on ima, ja ne znam. Ja sam bila strašno radoznala, meni je to... imala sam neki instinkt da tu nešto smrdi, ali nisam znala ni šta ni kako, a nisam imala ni osnova da sumnjam. Rekla sam da ću ćutati, rekla sam da ću čekati. Došao je februar, izašao je film. Ja kad sam odgledala film, ja malo nisam pala na nos. U filmu ima Milena, mislim da kaže jednu rečenicu, nemojte me držati za reč. Ima ova majka što je snimao pored reke, ona nešto tuguje za prošlim vremenima. Ostale majke u filmu, 95% filma čini beogradska grupa roditelja. Oni tu kukaju, kukumavče, ko bi neki sastanak snimak oni u grupi, pa onda ona jedna njihova ide na groblje, ja tu nosim cveće, ja tu plačem, ja tu ovo, ja tugujem, ja... Znači, ceo film je predstavljen kao jedna žalopojka iz nekih vremena, ali bez ikakvog rešenja, bez ikakve borbe, bez jedne scene da koliko se danas grčevito mi vatamo u koštac s tim i tako dalje. I naravno o meni ni slova. Pazi, o tiko sati ni slova. Sada, da ja kukam ispašće da ja želim da budem filmska zvezda. Ne, ja ne želim da budem filmska zvezda, ali mi nije bilo jasno. Onda sam se ja obratila Saneli i rekla Saneli u prevodu, e jebo nas on, šta nam uradi čovječe, pa kako on bio u Srbiji, prus nije javio, rekao doće kući, nije došao, slago. Rekao, mnogo toga rekao, porekao, kad ona njemu pisala i pitala ga, kaže ona meni, Ana, smiri se, ima drugi deo, možda ćeš biti u drugom delu. Kad ona njemu se obratila, on kaže, nema drugi deo, ostaje prvi deo, Ane nema u filmu, Anin... ne izjave nisu nama bile zanimljive. Radiše Pavlovića nema u filmu, on nije zanimljiv čovjek bio za snimanje. A ovo što je bilo, bilo je vrlo zanimljivo, u stvari uopšte nezanimljivo. Snimili su babicu kao tajno, sećate se da ona ima zatamljeno lice i da ona daje izjavu o krađi beba. To je ono što smo ga mi povezali i snimio je Marka. Marko, mislim da je u svom dvorištu, svoje kuće sniman u Nemačkoj. I sad od Marka je uzeto 2, 3, 4 rečenice. Znači, ni Markova izjava nije ni žestoka, ni kompletna. Nego više tamo baca se sve u neko vreme, da ne kažem Tita i partije, u neko bivše vreme. Znači, ni malo se ne spominje sadašnja situacija o aferi beba. Nije mi bilo jasno, pa sam pitala ovo, ono, malo sam i besnela i drži ne daj i preskočila sam to. Međutim, šta se dalje desilo? Dalje se desilo strašno nešto. Taj film je u RTS-u, u Dnevniku, prikazan jedan deo, ali deo koji nije u filmu. Deo koji je snimljen, koji je snimljen, ali nije stavljen u film. Ja znam sve jednu scenu koja je u filmu, ali taj deo, to je Marko, to je ista ona njegova plava košulja, isto ono njegovo dvorište, znači Marka su snimali sigurno sad vremena, možda i više. Znači Marko je nešto pričao i od svega toga je par sekundi stavljeno u film. Međutim, u RTS Dnevniku je izašao Markov snimak, ali ne onaj deo koji je u filmu, nego neki drugi deo koji nije u filmu. Šta to znači? To znači da RTS i država imaju kompletan sirovi materijal.
Znači, lik je došao prodo ili je poslao tamo da snima, pa da da. Uslov je verovatno bio da Ane Pejić ne bude u tom filmu, da bi dobio pare, jer on je film prodo, ko je kupio, odnosno za koga je radio, zna se. To što je 95% mlaka priča iz Beogradske grupe roditelji, to nam je jasno, to su njihovi ljudi, odnosno njihova ekipa, ne kažem svi, ali oni koji vode da. Znači, oni su to odveli u tu neku patetiku i neku tugu. Stanicu su izrokali, stanica je svoje dlake dala, o tome nema reči, nema priče u filmu i tako dalje. Ja sam onda došla do zaključka da je državna bezbednost, to jest služba, dočepala se kompletnog tog materijala koji je ovaj snimao. Zamislite vi kako je to zgodno, on nas celu zimu snima. Znači, nema tu šta da se ko cinka. Stojiš kameru, snimiš, odeš u kancelariju, pregledaš, vidiš ko je šta rekao, kad je ko došao, ko s kim druži, ko je tu bio, ko tu nije bio, imaš ceo pregled. Plus toga, kad je hteo da uđe u Strasbur, i verovatno im je jako trebalo to da vide šta ćemo mi pričati, odnosno kako ćemo mi ofirati državu, pa da to lepo snime, da imaju taj deo, ali eto, nisu ga pustili unutra. Znači, on je kompletan sirovi materijal predo državi Srbiji, jer je jedan deo tog materijala bio prikazan u RTS-u. Posle toga sam ja zvala Sanelu i rekla Saneli da se javi Turčinu i da mu kaže sledeće. Pošto ja s njim nemam potpisan ugovor i pošto ja s njim i nemam neki dogovor, ja sam se dogovorila s Mišom, ja njemu zabranjujem da javno pokaže bilo gde, bilo koju scenu koju je mene snimao. Ako me prikaže, tužit ću i tražiti oštetu. Oštetu ću tražiti, neću uzeti pare. I on je rekao da on neće to puštati. Znači, on se toga ustvari, on to predao. On to dao. On je to dao. Posle toga sam ja zvala Mišu Pantovića da ga pitam šta se to desilo, kakav je to džumbus ispo, što je mene njako tamo ceo dan i maltretirao i zebla i ovdje, u stvari mene sedio, ja sam rekla sve što sam imala, u stvari nisam sve, ono što se tiče Strasbura, da, ali one druge stvari naravno ni pola ni blizu. Meni je Miša Pantović rekao da on više za njih ne radi, da se on s njima posvađao i da on više ne radi za tu tursku televiziju. Eto, to sam želela da vam ispričam. Ovo vam je primer kako državna bezbednost dođe do materijala, kako oni sve znaju i kako oni deluju na to da drže stvari pod kontrolom. Znači, sad da sam ja sa nekom narcisoidnom željom za tim filmom, ja bih kukala, ja ne kukam, ja sam sretna, zato što sam otkrila. Ovo je drugi put da kroz režisersku ekipu oni nama nadiru u našu borbu. Znači, sledeći ću put vam ispričati za drugu ekipu koja živi u Beogradu, a ovo sam vam sad ispričala za ovaj deo koji se odigra u Strasburu. Znači, kad budete gledali film turski, shvatite da je to je jedna mlaka priča koja... Nije mi jasno zašto nisu snimili Radišu. Znači, Radiša im nije bio zanimljiv. Nego sve Beograd, 95% Beogradska grupa. I sve se to odvelo na tu neku tugu i patetiku i ništa od borbe, ništa. Ali ja sam toliko bila borbena njemu u Strasburu, ja sam njemu govorila da mi nećemo stati, da ćemo mi ovo, da ćemo mi ono, da ćemo mi znati da i taj Strasbur nije daleko od Pariza, pa ima tu neki događaj u Parizu koja sam ja spominjala i tako dalje. Nema veze, nećemo sad, ali lepo su nas izvozali, lepo su nas i snimali. I eto, ja sam sad ovo vama ispričala da bi vi znali, verovatno i deo te službe ovo gleda, pa eto, neka zna. Znači, nekoliko puta, mislim da im je najbolja varijanta i najlakše da se predstave da su snimatelje i da su novinari i onda mogu da nam priđu odakle god hoće. A mi kao letimo da damo neke izjave i da snimamo na televiziji. Znači, mislim da državna bezbednost i njeni pijuni i poslušnici rade najviše preko novinara i kamera. Eto, toliko sam želao da vam kažem. Napalo me par majki koje su u toku i koje znaju ovu priču, da ja objasnim priču o tom turskom filmu.
Pa eto, ako sam mogla nešto da vam kažem novo, da naučite i vi, ako ne, ja sam naučila. Hvala vam i čujemo se brzo.